Juče popodne u ulici Partizanskoj zatekli smo limenu ploču koja stoji preko rupe i preko koje prelaze automobili, ali i teretni saobraćaj koji ovuda ide. Limena ploča otežava saobraćaj vozačima koji su primorani da uspore prilikom prelaska preko nje, samim tim i otežava saobraćaj u ovom delu Partizanske ulice, a i pravi veliku buku prilikom prelaska vozila preko ove površine. Stanovnici ovog dela grada saglasni su da bi ova pukotina što pre trebalo da bude sanirana ili im postavljen na putu uklonjen. Ovo je strašno kako to izgleda, mislim, to treba podhitno da se uradi, na šta to liči, mislim. Nije to neki posao, mislim, to treba da se reši što pre, mislim. Grad velik, saobraćaj velik, ova Partizanska je prometna jako i mislim, to ne bi trebalo da stoji. Smatrate li da to dodatno otežava saobraćaj u ovom delu ulice? Pa i saobraćaj, možda se desi neke, mislim, havarija, udes neki, možda se desi neki svaštar, kako to i landara kad prođu. Apsolutno treba ukloniti, to je normalno, ne treba takva ploča biti ovde. To treba ukloniti i staviti asfalt ili već nešto što treba. Naša redakcija obratila se ovim povodom javno-komunalnom preduzeću Put, koje je navelo da nije nadležno za ovaj problem i uputili su nas na javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, s obzirom na to da je u neposrednoj blizini ploče šaht. Tokom jučerašnjeg dana naša redakcija kontaktirala je i vodovod u kome nisu mogli da nam potvrde o čemu je reč, niti kada će radovi biti gotovi. Da li zbog insistiranja naše televizije ili je to zaista bilo u planu, jutro su nas iz vodovoda obavestili da su radnici na terenu u Partizanskoj i da rade na sanaciji rupe. Međutim, i dalje ostaje pitanje da li je nepričvršćena limena ploča koja je stajala preko rupe bila bezbedna za učesnike u saobraćaju, s obzirom na to da je usled prelaska kamiona neretko bivala i pomerena. Radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija izašli su na teren i rade na otklanjanju oštećenja na putu na uglu ulica Karađorđeve i Partizanske. Zamenit će se poklopac i ram od kanalizacije koji će ovaj put biti ugrađeni u asfalt. Kako smo saznali na licu mesta, do oštećenja je došlo usled prelaska teretnih vozila preko šahta od vodovoda i kanalizacije, zbog čega su oštećenja česta. Međutim, ovo nije problem samo na ovom mestu, već u čitavoj Partizanskoj ulici, gde točkovi vozila prelaze direktno preko kanalizacione mreže. Dodajmo i da svim ovim problemima bi trebalo uskoro da dođe kraj, s obzirom na to da je u planu grada za ovu godinu rekonstrukcija kolovoza u Partizanskoj ulici.